Cene su po 100 dinara već i prošle i proprošle godine, a to je neka tradicija od naših i baka i deka i mama naše, mi smo to zna, tako, oni prave venčiće, kupuju, stavljaju na kuće i tako je to, eto, to je tradicija, da je to lepo, tako, tako se valja, pa se nosi na to groblje. Neko nosi na kuću, danas se nosi na kuće i kiti se kuće, a sutra pretežno ide na groblje. A šta nam je potrebno za dobar venac? A, pa treba nam lepa, lepa sveža trava, a to je malo teže naći, ako je jako sunce peče, ona, ta trava hoće da izgori. Treba uvek biti sveža, danas se bere, danas se plete, da bi bila lepa i svež venčić. Čim prenoći ona već dobije drugu boju. Ivanjdan ti je najveći praznik od triput za drhti sunce u toku dana. Da, muslimani ne rade, ne rade ga Turci. Najčešće ga stavljamo na kuću, na... To je za godinu dana da bude na kući, da, eto tako, kao neka čuvar, kao, eto, to je, i nosi se na groblje. Danas ili? Pa neko nosi u oči Ivanjdana, neko na dan Ivanjdana. Posećujemo groblje i eto tako, zavisi kako ko. Najčešće uveče odnesemo, a onda na dan Ivanjdana idemo na groblje, palimo sveće, obilazimo naše tamo koji su, eto, to su običaji. I eventualno... posti se na Ivanjdan. Beli luk, kaže, brani od veštica. To se stavlja na kuću. Venac ukrašen cvećem i belim lukom. To je naša tradicija i tako treba da se... A na groblje se nosi normalno sa cvećem ukrašeno.